Dragi prijatelji, evo sada je petak, 17. srpanj ili 17. jul. Krenuo sam u Dalmaciju, čuo sam za jednu fenomenalnu plažu, zove se plaža Uskok. Tu se kupuju samo uskoci, još vekovima tu su okupljali, znači, vitezovi, hajduci, uskoci, znači nema ovi kokošari, dileri droge, ovi pilićari, znači samo ozbiljni. Ta plaža se nalazi u Zadru. I vođa zadarskih uskoka Marko Topić me je pozvao na kupanje sutra. Evo sad sam krenuo iz Leskovca, znači petak, ja mislim da ću stići do sutra. Sutra popodne biće noćno kupanje, u stvari dnevno noćno kupanje. Znači sutra, subota, 18. srpanj ili 18. jul, 20 sati, biće predavanje na plaži Uskok. U Zadru, ja ću držati predavanje, ja i Marko Topić ćemo da mudrujemo, znači kao što znate vođa zadarskih uskoka. Evo, krenuo sam, znači, bit će direktan prenos predavanja na YouTube kanalu Večernji podcast koji vodi, kao što sam rekao, vođa dalmatinskih i zadarskih uskoka Marko Topić. Znači, subota 18. srpanj ili 18. jul u 20 sati. Vidimo se na plaži Uskok u Zadru. Ako slučajno otkaže ovaj moj auto ili nešto se desi, onda bit će direktan prenos, znači, na YouTube kanalu zadarskih i dalmatinskih uskoka koji se zove Večernji podcast. Vodi Marko Topić. Vidimo se sutra u Zadru, 18. srpanj u 20 sati, plaža Uskok. Pozdrav! Ukoliko ne možete da dođete na plažu Uskok sutra, u subotu 18. srpnja ili 18. jula u 20 sati, u opisu ovog videa imate link za YouTube kanal Večernji podcast koji vodi vođa zadarskih i dalmatinskih uskoka Marko Topić. Znači, možete gledati preko linka u opisu ovog videa. Tako da vidimo se sutra na plaži Uskok u Zadru u 20 sati. Pozdrav!